Prva predstava koja se radi u Narodnom pozorištu to je kako su spremali gospođu ministarku. Ovog puta smo se odlučili da radimo sa našim starim i proverenim dobrim prijateljem, Spasojem Ž. Milovanovićem, našim dramaturgom, teatrologom i ovog puta i reditelj predstave, koji će sa svojim saradnicima, nadam se, uraditi dobru predstavu. Dosta smo, pre nego što smo i krenuli za rad na ovoj predstavi, razgovarali i upoznati ovako šta nam je bilo dobro uraditi u ovom periodu, s obzirom, da kažem, na celu situaciju i zbog glumaca, i zbog rada cele ustanove, šta bi to bilo najprimerenije za nas kao pozorište da uradimo predstavu, a da to ne iziskuje neke velike rizike u smislu zaraze ili bilo šta ako se desi nešto u toku rada. Tako da mislim da smo odabrali dobru predstavu. Inače, scenarijo je napisao po motivima Nušića gospodin Spasoje i mislim da ćemo negde tamo sredinom oktobra imati dobru, dobru predstavu. Ne znam šta vas još drugo interesuje, mogu da vam kažem i to da ćemo najvjerojatnije, a bit ćete obavešteni ako vremenski uslovi nas posluže, da odigramo i ponovo Hasanaginicu u tvrđavi, a o tome potom, u zavisnosti od toga kako će biti i vremenski uslov. Znači, ništa se strašno nije promenilo u radu kolektiva i mislim da ćemo za jedno kratko vreme da se mi ponovo vidimo. Vas pozivam, možete da u toku ovih meseci nešto dana, da dolazite i informišite se dok smo stigli, kako to ide. Ovo je danas, vidite, prva čitajuća proba, svi su nam glumci ovde, svi učestvuju u ovoj predstavi i vidjet ćemo šta će to biti.